čuli smo kako je samo to bubnulo. To je kip težak 2,5 tone. Kad se to čulo, mi smo odmah trčali van, ja i moja 3 sina. Odmah mi je prvo na pamet bilo da primim onaj aparat za gašenje, vidim počela je vatra bubnuti i počela je goriti kroz mašinu. Vidim mašina vani i počeli smo polako gasiti koliko sam mogao s tim aparatom. Susjeda je zvala normalno vatrogasne službu, hitnu zapravo, i tako da nismo mogli ništa više. I sin je pogledao, tata, veli, neko je unutra. Nisam vidio od vatre, niti od dima nisam vidio. I nismo mogli apsolutno nikako vrata da otvaramo zapravo, i bio ovaj znak, jednosmjerni u zabranu, i to je bio dole i tako smo nekako vukli taj znak da smo mogli. Ovaj sin je počeo vatra prema njemu, ali bio je hrabar dečko, moj sin Kevin, otišao unutra i da vleče van nije mogao vleći, pa počeli su je odzujati. Ona je bila u autu u nesvijesti u gorećem plamenu, pa sam brzo odjurio kod nje, pa silno sam otvorio vrata, već požar je bio kraj noge i polako sam je silno vukao van. A vi ste zapravo ušli ste u automobil koji je gorio? Da, koji je gorio. I nije vas bilo strah? Pa ne, išao sam na svedla, ništa šta bude.